Zašto si stalno umoran? Otkriću ti prave uzroke hroničnog umora i kako da povratiš energiju na prirodan i potpuno naučno objašnjen način. Jer, verujem da si se puno puta probudio, iako si spavao veliki broj sati, ali i dalje nisi ne samo raspoložen, već nemaš energije da radiš stvari koje voliš. To se ne dešava slučajno. To je jako važno da znaš, jer to se dešava veoma često sa veoma puno ljudi, a to je da mi radimo neke stvari kobajagi gaseći požar, a u stvari ga ložimo, da tako kažem. Jer ja sam prvi isto pokušavao, kao i većina ljudi, da pijem kafu, da uzimam neke suplemente, da radim neke vežbe, ali to je bilo bez nekog trajnog efekta. Zašto? Zato što mi moramo da uskladimo to odakle nam dolazi energija i gde nam odlazi energija. Važno je da znaš da postoje metode o kojima ću pričati sad i shvatanje ljudskog tela, generalno, koje će ti dati pravi rezultat. Sad, prvi i najčešći uzrok, da kažem, hroničnog umora je ta konstantna prisutnost adrenalina koji je jako povišen u našem telu. Jer, čuli ste verovatno za kortizol, koji je, da kažemo, jedan od glavnih hormona stresa. Sad, šta se dešava i šta je tu jako važno? Kortizol nam pomaže da se prilagodimo nekom stresu. Ako taj stres traje nama predugo, on faktički postaje vaš neprijatelj, jer višak kortizola naše telo prebacuje u, da tako kažem, jedan mod preživljavanja, gde sve energije koje mi imamo u telu idu na onaj režim ili se bori ili beži, što bi rekli flight or fight. Sad, ali nemamo nigde regeneracije. To znači da kada smo u konstantnom prelivanju, bukvalno smo okupani kortizolom, pazite sad ovo je jako važno, naše telo prestaje da koristi masti kao energiju i počinje da troši šećer. I onda se dešava onaj začaran krug gde mi još više jurimo za šećerom, ali ne gasimo uzrok svega toga zbog čega se osjećamo iscrpljeno. Sad, mnogo je važno da shvatite da se upravo zbog toga vi često osjećate iscrpljeno, razdražljivo i imate padove energije posle jela koje nije kvalitetno. Biće o tome u nekim drugim videima. Sad, mnogo je važno da kada telo koristi energiju primarno znači iz proteina i masti, mi time oslobađamo svoje telo da skladišti onaj višak, već ide dalje u regeneraciju. Naučno je dokazano da hronično povišen kortizol menja funkciju hipokampusa i amigdale, delova mozga koji su isključivo odgovorni za mnogo stvari, ali ono što je bitno za ovaj video, a to je za emocije, strah i normalan cirkadijalni ritam, to jest spavanje. Šta je rešenje u celoj ovoj priči? Jako je važno da uvedemo B kompleks, jer često kroz ishranu ne uvodimo dovoljno B vitamina, pa na primjer, vitamin B1, poznat kao tiamin, on smiruje generalno nervni sistem i pomaže da se regenerišemo brže. Često ga ima u, da kažem, kvascu. Sad, da ne bi, da kažem, to tek ovako samo kao koristili, postoje adaptogene biljke, kod kojih treba biti jako oprezan, da kažem, kao što je, na primjer, ašvaganda, rodiola, holibazila, i one jako dobro balansiraju kortizol, međutim, ponavljam, treba biti malo oprezniji sa njima i shodno vašem medicinskom stanju uvrstiti njih možda u vašu ishranu ili, eto, da kažem, dnevne neke potrebe. Mnogo je važno da se rade lagane neke fizičke aktivnosti u toku dana. Bilo da je to šetnja, bilo da je to ples, joga, nešto tai chi, možda baštovanstvo, šta god, ali nešto što će nas da smiri, da nam spusti tu energiju koja je okupana bukvalno stresom. Sad, sledeća stvar je veoma, možda čak i ključno od svega, a to je, pomenuo sam već, loš san i poremećaj tog cirkadijalnog ritma. Zašto? Ako ne spavamo kvalitetno, vaše telo jednostavno ne može da se regeneriše. To je prosto, kao 1, 1, 2. Znači, nije uvek konkretno onaj period
od nekoliko sati koliko spavate, već, znači, odnos kortizola i melatonina. Melatonin je, najprostije rečeno, hormon sna, ali postoje dve vrste. Imamo, znači, onaj koji se luči u mozgu, pinealna žlezda koja luči, i imamo unutraćelijski koji nastaje u ćelijama pod uticajem infracrvene svetlosti. E sad, znači, sunčeva svetlost, pored mnogih benefita, i ti toplotni talasi pomažu nam da prirodno vaš melatonin dođe u jedan optimalni nivo. Zato ljudi koji provode malo, da kažem, vremena na polju, imaju manjak energije i slab san. Tu sad imamo i neku priču o vitaminima, ali da ne idemo previše u to. Znači, šta je rešenje? Bitno je da naročito ujutru, čim ustanete, provodite vreme na polju. Minimum 15 minuta na suncu pre bilo kakvih aktivnosti, makar to bila vaša terasa ili kroz prozor, šta god. Znači, čim se probudite, da bi dali vašem, da kažem, organizmu jasan signal, ej, budan sam, dan je, okupate se svim tim što vam sunce daje, i ako već nemate, da kažem, te mogućnosti, možda negde neka geografska podneblja nemaju sve to, uvek možete da koristite, imate ono medicinsko crveno svetlo, da kažemo, što je gledate ponekad u kamin, to isto dosta smiruje, sveća, ili infracrvene lampe, koje su sada već, mislim da Cepter ima tako nešto. Mnogo je važno, s druge strane, da se smanji pred spavanje plava svetla. Znači, ekrani, telefoni, minimum sat, dva pred spavanje, kako ne bi narušili taj ritam. S druge strane, vitaminska suplementacija tipa D3K2 i magnezijum, glicinat, su se pokazali kao veoma dobri faktori u regulaciji tog ciklusa sna. Znate, imate razne faze u snu, ali da ne idemo sad i te detalje. Znači, mnogo je važno da se posvetite i da stvarno ispravite neke stvari. E sad, jedna tema koja je jako interesantna i naročito unazad par godina, od kada su se pojavili raznorazni neke vrste gripa i tako dalje, jeste da ljudi prijavljuju da su nakon prelaženog gripa, a vi znate na koje sve može da se misli, je to da su postali hronično umorni. Što se negde sad u medicinskom, da kažem, u medicinskim krugovima naziva taj postvirusni umor. E sad, mnogo je važno da prepoznate, jer njega često karakterišu bolovi u mišićima, kao moždana magla, s druge strane velika iscrpljenost i promena ritma generalno u toku dana. Ovde se poklapa da, kao što sam već pomenuo, kompleks B vitamina, naročito vitamini B1 i B3, pokazuju kao jednu vrstu nedostatka, jer virusi, da tako kažem, često smanjuju zalihe B vitamina u našem telu. Šta bi moglo da bude rešenje? Znači, kao što pomenuo malo pre, B kompleks, s druge strane pomenuo smo D3, cink je jako važan za imunitet, onda N-acetilcistein, selen, sve to dovodi, jer mi iz hrane, nažalost, danas hrana uopšte nije tako puna vitamina i minerala kao što je bila možda pre 50 godina, i onda je jako važno da radimo suplementaciju. Ja sam uvek za to da se sve uzne prirodnim putem, ali ponekad suplementacija stvarno pomaže. Ja prvi sam video to iz prve ruke u apoteci gde sam radio godinama, da stvarno u tim nekim ključnim momentima na naš imunni sistem mogu određeni brendovi, određene marke, o tome na nekom drugom videu, da naprave veliku razliku. E sad, šta je jako važno? Kao i u prethodnom što sam pomenuo, znači mnogo je bitno da smo izloženi suncu, svetlosti, toplotnim izvorima, jer time stimulišemo, da kažem, melatonin i samim tim regulišemo te mitohondrije koje su jako važne za funkcionisanje celog našeg bića. S druge strane, visok stres, kada brinemo non stop o nečemu, neki gubici, dodatno pomažu, da kažem, tim virusima da nas oslabe. Zašto? Zato što nam podižu kortizol. Čim je kortizol visok, shvatite to kao jednu klackalicu. Znači, ako je stres i kortizol visok, automatski imunitet ide dole. I to je ulaz, a naročito mi imamo neke, tako da kažem, viruse koji čekaju, bukvalno, u vašem su telu, i samo je moment stresa ili velikih tenzija, problema u vašem životu, moment da se oni pojave.
Tako da, jako je važno raditi na stresu, to jest na antistres terapiji. Još jedna stvar koja utiče jako na umor je insulinska rezistencija. Zašto? Kada jedemo mnogo šećera, generalno tih skrobnih namirnica, proizvode, od testa i tako dalje, naše telo posle nekog vremena zbog konstantnog pritiska, da tako kažem, na insulin, postaje otporno. To znači da naše ćelije više ne mogu da obrade, da kažem, glukozu, jer je ima u prevelikoj meri u krvi. I šta se onda dešava? Rezultat dolazi do umora, pospanosti, manjka koncentracije i niza nekih bolesti koje mogu biti i autoimune, nažalost. Mnogo je važno da gledamo da, koliko smo u mogućnosti, pređemo na ishranu gde imamo manji udeo ugljenih hidrata, koji se baziraju na ovim stvarima koje sam već pomenuo, već da gledamo taj keto princip, koliko možemo, naravno, shodno našem medicinskom stanju, ali da ubacimo, kao što sam pričao u nekim prethodnim videima, onaj intermittent fasting, da određeni deo dana, na primjer, ako smo u mogućnosti, na primjer, 16 sati ne jedemo ništa, onda u 8 sati ili idealno 6 sati spakujemo 2 ili 3 obroka, povećamo unos zdravih masti, znači maslinovo ulje, avokado, jaja, orašasti plodovi, i izbacimo bilo kakve grickalice između obroka, jer svaki obrok prekida sagorevanje masti iz onog prethodnog i kada pređete u stanje ketoze, naš onda organizam kreće da koristi te ketone i to nam daje to gorivo koje je stabilno i onda nemamo tu energiju sa nekim padovima. Još jedna veoma važna stvar za celu ovu priču o konstantnom umoru i o konstantnom, da tako kažem, padu energije, jeste nivo želudačne kiseline. Zašto je to interesantno? Nama je želudačna kiselina jako važna za normalno funkcionisanje. Da ovako kažem kao HCl, jer bez nje mi ne možemo da apsorbujemo vitamine, minerale, s druge strane proteine i ako bi izdvojili nešto, to je vitamin B12, gvožđe i proteine. Jer ako njih ne apsorbujemo dobro, to nas direktno vodi u anemiju i automatski u umor. Primetit ćete i sigurno znate neke osobe koje su anemične. Šta se dešava tada? Uspore se, ni do čega, znači pada koncentracija i tako dalje i tako dalje. Mnogo je korisno koristiti jabukovo sirće, bit će video i o tome. I imamo i, da kažem, neke preparate u formi kapsulica, ali naravno priroda je uvek najbolja. Bitno je da ne preopterećujemo sebe sa previše tečnosti uz telo. Nisam za ono da ne pijete uopšte vodu, naravno treba, ali ne da se baš nalivate. S druge strane, danas, baš zbog ishrane kakva jeste, važno je da dodate probiotike vašoj ishrani kako bi crevna flora bila u optimalnom stanju, jer ona baš utiče, i to je, da kažem, dokazano velikim brojem istraživanja, na nivo energije i naročito za hormone sreće, poput, na primjer, serotonina. I koji ima, osim toga, još mnogo velikih uloga u organizmu, ali ovde se sad fokusiramo na to. S druge strane, kada imamo nedostatak minerala, naročito kalijuma i magnezijuma, onda dolazi do jednog, da tako kažem, problema, jer u organizmu faktički bez dobrog balansa mi imamo gubitak te inicijalne snage koja nam je jednostavno potrebna za funkcionisanje ne samo srca, već jednostavno celokupnog našeg bića. Zato obratite pažnju i na te suplemente, jer ako uzimate, to jest ne uzimate zeleno povrće i salate, na velikom ste gubitku, jer one obiluju svim ovim u dovoljnoj dozi za vas i vidjet ćete razliku kada uvrstite to u ishranu. Znači, slobodno što veće porcije, napominjem, važno je samo da se vidi zbog nekih kontraindikacija koje je vaše medicinsko stanje. I ovde isključivo pričamo o osobama koje su jako u zdravom stanju, ne koriste ne znam nija koliko mnogo lekova, a ako koristite, uvek se konsultujte pre uzimanja bilo kakvih suplemenata sa vašim lekarom ili farmaceutom koji će pogledati vaše izvešte i ostalo. Znači, ubacite slobodno magnezijum kao suplement.
S druge strane, možete da pijete vodu sa dodatkom morskih soli i to će kao jedan elektrolit napraviti tu taman ravnotežu uz ovu primarnu ishranu sa povrćem, napraviti taman onako kako treba jednu sredinu za vaš oporavak. Jer je u suštini oporavak neophodan da bi došlo do nove energije. Jer kada bih sada ređali neke stvari, znači ishrana je ključ. Znači, smanjite ugljene hidrate, pređite na tu neku balansiranu varijantu, ne mora da bude to isključivo keto neka dijeta. S druge strane, kada normalizujete san i stres, vi već ste u jednom lepom balansu. S druge strane, regeneracija, kao što sam rekao, suplementi tipa B1, D3, cink, magnezijum, kalijum. Onda, sunce, pokret. S druge strane, psihički deo koji vi možete svakog dana da radite. Ja kada pominjem zahvalnost kao jednu temu u ljudima, oni su onako kao pa dobro. Stanje zahvalnosti, naučno dokazano, ne postoji nešto što mi sami sebi možemo da kažem da izazovemo toliko na energetskom nivou jako pozitivnu energiju, kao kada osjećamo zahvalnost, bilo prema nečemu što vam je to Bog možda omogućio, pružio, prema nekoj drugoj osobi, prema samim sebi, ali dnevno gledajte da pišete kao jedan mini dnevnik, bar 3 stvari na kojima ste zahvalni, ali isključivo iz srca i onako iskreno. Ne tek, Viktor rekao pa i da pišem, ne. Znači, stvarno ste zahvalni na tome. Jer potreban je kontinuitet. Kao što sam rekao, i za vežbanje, i za izlazak u prirodu, i za to neko posvećivanje pažnje sebi, svom duhu. Imate puno videa, kod mene preko 500 videa o tom nekom ličnom rastu i razvoju. Sigurno ćete naći nešto šta će vama značiti, šta će vam pomoći. I znajte da važno je da krenete već danas, da ne čekate idealne uslove, jer neće nikad biti, ali ćete stvoriti približno idealne uslove ako krenete odmah danas. Zato, napišite vaša neka iskustva u vezi ove teme u komentarima ispod videa i podelite se nekim, jer znajte da umor nije normalno stanje. Znači, mi smo savršena bića, to je samo signal tela da nešto treba da promenimo. Nikad neće biti dovoljno kafe, potrebno je više ravnoteže. Tako da posvetite se prirodnim nekim stvarima, ovde sam pomenuo dosta toga, istraživanju. Sada bar imate internet, tražite, testirajte kod sebe, neće sve biti za svakog isto i baš zbog toga kažem, pišite u komentarima jer ljudi vole to da čitaju, vaše neko iskustvo, gde ste vi i šta ste promenili i kako je to vama pomoglo i omogućilo da, kažem, budete bolji, imate više energije, manje tih padova u toku dana i to će sigurno značiti svima. Veliki pozdrav od mene, hvala vam na gledanju videa i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao, čao!